Toga završen je 12. Leskovački internacionalni festival filmske režije. Grand Prix Živojin Žika Pavlović pripale makedonskoj rediteljki Teoni Strugar Mitevskoj za film Gospod postoji, njeno ime Petrunija. A dobitnik druge nagrade Živojin Žika Pavlović za najbolju režiju je Dragan Marinković za film Pijevice. Pre toga na 52. Houston International Film Festivalu film Pijevice dobio Platinum Remy Award za film i Gold Remy Award za kameru, zahvaljujući Borusu Gortinskom, direktoru fotografije, koji je danas gost jutarnjeg programa, a gošća Ana Sakić i glumica. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Da počnem čestitkama. Kako i dolikuje u ovakvoj situaciji? Da li ste očekivali ovakvu reakciju festivalske publike i na domaćim i na inostranim festivalima? Pa, ovo u Leskovcu je bilo jako prijatno. Publika je divno primila i dodali nagrada i posle projekcije je bilo ovako velikih aplauza. Ono što nisam očekivao, nisam očekivao tu nagradu u Beverly Hillsu. Jer prvi put u mom životu, obično imaš tročlani žiri i tako dalje, onda je kao neko je smuvao nešto. Ovo je desetočlani žiri koga nikog ne znaš. Ti su producenti, glumci, to poznati. E, kad su oni izabrali naš film da je bio najbolji, to je bilo za mene ono kao, au, svaka čast. A šta to govori o filmu? O načinu na koji je obrađena tema? Govori da je film razumljiv za sve teritorije, za sve ljude, da je on jedan komunikativan. Tema je vrlo univerzalna, mislim, ukratko rečeno, ako se jedan put upetaš u nešto, nikad ne možeš da pobegneš. Tako da je jako lep prijem. Imali smo i u Houston izuzetan prijem i sve je bilo, mislim, ja sam s toga tiče zadovoljan do sada svih festivala i mislim da nismo otišli u Floridu i tamo smo imali projekciju, nismo otišli Marinković i ja, ali... Ali sve nam to negde sugeriše da je ljubav i umetnost jezik koje poznaju sve kulture, da tu ne postoje granice. I kada je ovakva tema obrađena, tema ljubavi koja sobom nosi i problematiku koju možemo da tretiramo i kao savremenu, ali postojala i decenijama unazad, onda nije neobično da takav film napravi put i do publike i do žirija. Zar ne? Kako se protagonistkinja osjeća u takvoj ulozi, u takvoj temi? Pa mene je zaista predivno, znate, kada radite jedan film koji je obrađene duboke teme i duboke odnose i karaktere, to Dragan Marinković vrlo lijepo me da uradi, i pisac David Albahari, srpsko-hrvatska, makedonska koprodukcija, zaista jedna velika i dobra ekipa glumaca. Ja nema šta to da kažem, nego da sam ponosna na sve to. I na sve te nagrade koje je film dobio, samim tim i mi smo deo toga. Tako da, evo, ja sam u Nišu na festivalu doživjela zaista ovacije. To ja isto, recimo, nisam toliko očekivala. I kada je bila premijera na festu, na kraju krajeva, stvarno nisam očekivala da će biti toliko dobro premijen film. Mislim, scenariju smo čitali, radili smo, ali očigledno je potrebno ljudima nešto malo dublje, nešto malo više i karaktera, i odnosa, i dubine u tim odnosima. Tako da, ta tema koja možda se i ne može svako suditi da je obradi i da uradi. Zaista jedna hrabra stvar. Bar ne na ovaj način. Da, ne na ovaj način. Kako je bila saradnja sa Nikolom Đuričkom? Fenomenalno. Ja sam opet te moram da pomenem. Moj prvi film je bio sa Draganom Marinkovićem. Isto je Boris Gortinski bio snimatelj i Nikola Đuričko igrao glavnu ulogu. I bio mi direktan partner. To je bio film Diše duboko. Sad posle toliko godina ponovo se vraćamo u ista ekipa. To je predivno iskustvo, predivna saradnja. Nikola je jedan od kolega koji zaista hoće da pomogne i koji je meni tada na prvom filmu mnogo pomogao. Tako da uvek imam divno iskustvo. Onda se tu upamti. Onda se tu upamti, pa je i svaka sledeća saradnja prijatna. Mi sada govorimo o filmu kao da je tematika opšte poznata, naročito zato što je ljubavna, univerzalna i posle premijere na festu, posle ovakvih nagrada i negde pozicije u repertoarima, u bioskopskim salama, negde očekujemo da svi znaju o čemu se radi. Ali ako vama tražim da u nekoliko rečenica predstavite o čemu je ovaj film, šta biste rekli? Pa koliko je ljubavno, toliko je i jedna špijunska varijanta, znači thriller. Tako da, ja mislim da je to jedna fina kombinacija koja čini taj film mnogo bogatijim nego da je samo ljubavno ili samo ovo. Jedan dobar splet okolnosti i što reče, ona izuzetna je bila glumačka ekipa, bilo je izuzetno lako raditi taj film. Iako smo imali 30 noći i šta ja znam, ali nekako je to prošlo bez trzavica, bez ičega. Bilo je
I Dragan je stvarno radio odličan posao, jako, jako vešto režirano, suptilno, fino. I tu smo u prilike našli neku našu saradnju da to još ja slikom dodam malo i tako dalje. Mislim da je ispao jedan jako, jako dobar film. Zato je dobio te nagrade. Da je loš, ne bi. Verujem da će zato imati i publiku u bioskopskim salama. A da li je lepše učestvovati na filmskom setu ili u serijama? Evo, ponovo gledamo Psi laju, vetar nosi. U pripremi su, naravno, pretpostavljam i novi projekti. Da li glumac može da odabere? Šta mu je srcu draže ili to od slučaja do slučaja, od teme do teme? Počeš od pozorišta do televizije, do filma. Ja mislim da to nema. Sve je drugačije, ali ovaj film, kad pričamo o pijavicama, moram da se vratim, volim da igram i da radim ovakve filmove. Opet moram da pohvalim Botu ovako snimljene, na ovakav način. Moja uloga, mislim, ne samo što je to tvoj zadatak da ti uradiš tako dobro, nego što je to Marinko htjela da bude tako kako je bilo. Potpuno različite uloge od svega drugog. I u pijavicama, i dobro, sad gledajte Psi laju, vetar nosi, sve su mi uloge drugačije i različite. I to je jedino što želim i što je negde cilj svakog glumca. A svaka je na svoj način važna i dobra. A to što režije direktor fotografije može da donese, to bez njih nema. Ali ako reditelj odluči kako kaže. Ne moramo da tako da pohvalimo Marinković. Da pohvalimo ceo lanac proizvodnje. Jer bez toga nema dobrog proizvoda. Ako nemate podršku produkcije, to je jako teško uraditi nešto. A montaža? A montaža? Da, a montaža, da ne znam da niko vam to vratno nije rekao. Gospodin Pera Marković je postao član Akademije filmske umetnosti Amerike. Neka ste vi rekli. Eto, da imamo publiku. Da, tako da je Pera Marković, koji je naš najbolji montažer i koji puno, puno radi, on je isto jako zaslužen za uspeh ovoga filma. Hvala što si me podsjetila. Naravno. Najlepše vam hvala na ovom gostovanju. Čestitam još jednom. Idite u Biskope, pogledajte priču o ljubavi, o antisemitizmu, o svim onim problemima savremenog društva. Treba da znamo više o tome i da učimo iz toga. Hvala još. Hvala puno. Izvolite. Ne, treba sam kada imaš jedna stvar, ako se izlazi iz filma, nikad ne znam ko je špijun. Da, eto. Sad smo ih izintrigirali. Dodatno. Hvala najlepše još jedno.